Ja nisam A drama se odvija vani, kurac. A? Vani se drama odvija. Mm-hmm. Ispod vrata se odvija drama. Filip i Mara. Pa dobro, pa to je pijel. Tolerancija najžešća na svijetu. Pa što to niste rekli? Šta to? Rekli smo, brate. Niste vi sami izabrali za toleranciju. Šta to? A to nije ona daleko u pravcu. A ne, tolerant samo za sebe. Nije ona daleko. Ovo dvoje su zajedno dogovorili. A ovo dvoje kao ništa. Jel dobro? Dogovorili smo se onda. Nemoj onda ispadamo debili, brate. Sad ćemo reći, ja ću reći za sastankom. I to je to. Šta će? Ne za sastankom, nego ovo kad bude bilo komentarisa. Nismo u vezi, brate, i to je to. Što ti mu se pravdaš, brate? Ne, nego ću reći nešto. A šta ovo mi što pričamo sad reći sa nešto? Reći ću i taj seks što je bio je pod istom alkohola. To je to. A šta ima da pričaš ako te ne pita niko? Normalno ću pričati, brate. Neću li mene da ne spaviš sa ovom više. Izbegaj me, brate, meni je tako lakše i ja ću tebe... Sam ja jadnica, ono, kaže mi dečko, neću budem u vezi s tobom. Ti si rekao da... Neću ni ja, brate, biti u vezi s tobom napolju. A ovo je igra, brate, glupost. Ako već imamo sve to što imamo, u čemu je problem, ono, ne razumem. Alo, bre, neću scene, bre, u 6 ujutru. Neću ni ja scene isto. Pa šta ćeš onda? Neću onda da imam ništa s tobom. Te, bra, ja tebi ne pravim scene zbog nekoga, nego zbog tebe, brate, tvog ponašanja, ne zbog nekoga ovde. To je velika razlika, brate. Znaš ti zašto ja pričam, ti kažeš koja ne blame s njom uopšte, samo uveče kao. S kim bi? Sa mnom. Kao ste mi videli kao da blame s njom uveče. Pa to je tačno, brate. Okej, brate, to si izabrao. Nemo to, što onda ti bude krivo ako ne pričam, brate? Što bi sam pričao? Što kažu, i opet svađa, nije i opet. Mala, smiri se malo, mala. A vježa sam mirna. Malo se smiri. Malo sman doživlja. Zato što si žena... Bitno da je Marija kriva uvek za sve. Nisi kriva ni za sve. Pa nisam, što je najgore. Samo kaj smiri, samo smiri ženom doživlja. A to da, to znam. Prvo zbog mame koja gleda, brate. Ima po neki komand, onaj ribac. Trin, trin.